Partizanovi navijači znaju, pamte taj kup, kada je Budućnost pobedila sa 21 ili 20, 21 trojkom, ja mislim. U Nikšiću, 96. godine, a polufinale je Partizan protiv nekoga i mi protiv Budućnosti. I ja igram za Beočin, Gaša Pavić dribla loptu, dobija na 2 sekunde do kraja napada, ja znam da Gaša iz levog driblinga ide da šutne, Gaša da je šutne, ja skočim u istom trenutku i blokada. I kako sam blokirao šut, lopta padne iza Gaše i ja potrčim levom, desnom sam lupio i levom trčim da idem do koša i čujem sudiju koji svira, Crni Dimitrijević. I ja ovako zgrabim loptu ispod miške i zaletim se, sa Crnim niste mogli da pravite nikakve egzibicije. Dakle, on je izbacivao za mnogo manje stvari. I ja sećam da sam se uneo u lice toliko blizu i rekao sam sledeće: ako je ovo faul, sad sledi tehnička. I on je rekao: skloni se. Ja kažem: ne sklanjam se dok mi ne odgovoriš. Ako je ovo faul... On se sklonio, pokazao faul i nije dunuo tehničku. Dakle, znali smo da nije. I to je jedan period kad sam shvatio da nema mnogo svrhe pričati za sudijama. Ali ja pričam o onome što si mi rekao za sudiju koji dalje sudi Euroligu. Kad si Da. Ajde sad taj koji sudi Euroligu da nije važno. Ne. Ali ima dobar moment, isto protiv Budućnosti. I ovaj, mi branimo napad i u 28 sekundu u Morači, u 28 sekundu njihovog napada na 5 razlike za Budućnost, upada puna konzerva Coca-Cola i prospise. Ubacili navijači Budućnosti. I sudija zaustavi igru i pokaže nov napad. I ja priđem i kažem: da li to znači da ako svakih 28 sekundi bude upadalo nešto, oni će do kraja utakmice biti u napadu? A on kaže: mnogo si bezobrazan, hoćeš tehničku. Rekao: neću, izvinjam se na svom bezobrazluku koji sam pokazao. Bez psovke, bez ičega. Samo sam pitao da li će ovi provesti 5 minuta narednih u napadu ili neće. I onda je Budućnost otišla na 7 razlike na minut i po do kraja kad je upala rolna toalet papira. I onda je on zaustavio igru i nije dao nov napad. A onda sam ja prišao, tu sam zaslužio tehničku, onda sam ja prišao i kažem: pa budi makar dosledan. Znači sad ponovo pokaži nov napad, i onako smo izgubili utakmicu. Onda se pravi da me nije čuo, tako da nisam dobio ni tada.